Dobrodošli nazad u kuhanje bez recepta, kako ste? Ja sam pivo okusa, ovo je kuhanje bez recepta, to sam već rekla. Ne, imamo vremena za šalu. Svi koji me znaju i prate znaju da su jagode moje omiljeno voće, a jagode su kučke koje dođu na nedelju dana i onda odu i za njima patiš cele godine, više nego što si patila za bilo kojim drugim dečkom. Drugim dečkom? Dečkom. Jagode. Jagode ti nisu dečko, Tijana. Ne. I zato danas pravimo tri brza recepta sa jagodama pre nego što izađu sezone. I zato piče na pijacu, uzmi 5 kila jagoda, pa da počnemo. Nema veze što ti koza nije sređena, nema veze što ti je majica ne ispegla na ženu, žurimo. Prvi brzi recept koji pravimo danas u jagodama je cheesecake. Ako si debelo govno kao ja, znaš već uveliko napamet svaki recept za cheesecake. Ali danas ćemo pokušati da ga napravimo dijetalnim. Tako da ćemo umjesto krem sira staviti jelsi. Umjesto slatke panoke ili šlaga stavit ćemo ovaj stevia pudding. I umjesto običnog mlijeka stavit ćemo ovo 0% mlečne masti mlijeko. Za to vrijeme spremit ćemo korak, uopšte možete da me čujete, inače ću morati da pičem tiklove. Biće vremena kada izađu iz sezone za montažu. Skoro pravimo dvije plazme i 0% mlijeka. Sad ja da sam pametna ne bi rekla plazma, nego bi rekla mleveni keks, kao svi ovi food blogeri. I čekala da mi neko sponzoriše, ali neće vas lagati. Evo, to recimo plazma. Kad se malo zgusne, znači da je gotovo. Cheesecake se inače pravi u ovom stranju koje može da se otpada dno. A pošto većina vas pretpostavljam da nema to, a ja sam moje upravo slomila, koristit ćemo čaše. I nemamo vremena da čekamo da se on stisne u frižideru pa da sečemo na komade pa da stavimo na tanjir pa da pojedemo. Dok sam ispričala ovu priču, jagode su već izašle sezone. Tako da pravimo sve u jagodi, tako da pravimo sve u čaši, jedemo ih čaši i sve radimo iz jedne posude. I sve radimo brzo. Uuu, majko mi. Za koru sipajem plazme. Izoštri me. Ok, plazmu stavljamo. Koliko god hoćeš debelo da ti bude kora, ja bih ga ovaj kuvanje bez recepta. I dodaj mlijeka. Sad to promješaj i utepkaj. Da. Malo curi sa strane, ali dobro. Majko mi jebe, ti si umetnik. Ti si umetnik. Nisi kuvar, tako da je sve to prihvatljivo. Profesionalno prstom pokupi sve ovo što ti je palo sa strane čaše. I evo ga, napravili smo cheesecake. Parfe od jagode. Sljedeći pravimo chia pekmez od jagoda. Uzmi jagoda koliko ti si jede, operi ih, očisti ih i stavi ih na ringu. Tome dodaj čašu vode. Pusti jagode malo da omekšuju i onda im dodaj stevije ili meda ili šećera ili što god želiš. Dok se to pravi, paniči kako jagode izlaze iz sezone i brzo jedi jagode. Vrijeme leti, dok se okreneš, jagode su izašle iz sezone, došao je jun, sad će exit, pa september, školska godina, nova godina, 2018. i uskoro si baba u penzije. Brineš o računima i porezima. I onda si slomio kuk, deca te ne zovu, unučići te ne vole. Tako da zgrabi priliku čim ti se učini, čim se otvori prozor mogućnosti, uskači u njega. Nemoj da čekaš, nemoj da misliš da je sve trajno, da će ceo svijet da stane zato što ti hoćeš da se odmoriš. Ili zato što te mrzi da uradiš nešto. Uživaj u danu, živi u sadašnjosti, jedi jagode čim se pojave. Ili uskoro neće biti, onda ćeš moći da jedeš samo smrznute. Svi znamo da to nije prava stvar. A neke životne prilike se ne pojavljaju kao jagode svake godine, nego samo jednom u životu. Tako da nauči da prepoznaš dobre stvari koje ti se prezentuju i iskoristi ih na vrijeme. Nećeš za ovaj biti mlad, pun energije, optimizma, volje za život. Mislim, možda i sad nisi te stvari, ali veruj mi da će postati samo gore. Ako si pričao, možda su ti malo zagorele jagode, ali nema veze, samo ih nalij vodom. Malo ih ispritiskaj, zato što stvari neće uvijek ići kako ti želiš da idu i onda moraš malo da im pomogneš. Ne mogu one same od sebe da urade sve što si ti isplanirao. Nekad moraš malo da ih pogurneš i malo da ih ispritiskaš i onda će sve krenuti od sebe. Samo moraš započeti. Čekaj da ti se džem napravim, mi samo da sediš i da kuliraš. Uzmi i jedi te jagode, da pićeš malo više. Tako da radi više stvari odjednom. Kako imaš snage. Ali nemoj da se teraš. I ne dozvoli da radiš išta
a da bi usrećio druge. No mi sad jedeš višnje zato što ih je mama kupila više na pijaci. Jedi jagode ako ti si jedu jagode. Ako ne liš jagode i dalje gledaš ovaj video, hvala ti puno. Znači, nemojte gubiti vreme, sve će proći, lepota će proći, ocene će proći, prijatelji koje trenutno imaš rat, nećeš imati za 5 godina. Sve prolazi. Ništa nije stalno. Pa treba bude srećna epizoda. Ključaju tamo. Sranja se dešavaju dok ti pričaš. Gotovo! To sipaš čiju. I to je to, sad će čija da upije svu tu vodu i napravit će se pekmez. Sad nađi činicu da prebaciš tu. I evo ga pekmez od svežih jagoda i čije. Bez bilo čega nezdravog, prepun predivnog ukusa. Nije baš kao mami ni bakin pekmez, ali se pravi jako lako za jako malo vremena i prelep je, pogotovo na hlebu sa bademovim puterom. Pekmez! Ne, pekmez! Pekmez! Okej, iskreno nisam znala da je ovo toliko dobra kombinacija. Hvala vam svima što trpite mene i moj autofokus. Zaista ću se potruditi da naučim to nekako da rešim svojim fotoaparatom ili da nabavim neke drugare koje će mi pomoći da ne moram se da snimam snava. Šalim se, ne trebaju ti drugari, ovako možeš da pojedeš oba cheesecake-a sam. Ostalo mi još samo jedan brzi recept, brzo popij kafu. Gdje nam treba ti puno energije za ove sufle od jagoda i bilanaca. Prošla sezona. Javi ga. Šta ćeš? Ništa. Sljedeće godine. Onda tada ćemo jesti višnje ili nešto. Mislim, iskoristi najviše od onog što imaš. Šta smo danas naučili? Zdravi priliku kad se pruži, napravi najbolje od onog što imaš. Obavezno oblači bele stvari kad radiš stvarima koje jako flekaju. To tvoja mama sigurno obožava i bit će ti večno zahvalna što mora da se muči i tri puta pere majicu. Zato što si ti jebeni imbecil. Nisi za 20 godina naučio kako da se ponašaš normalno. Realno ne trebaju ni poklon za rođan. Dovoljne su i sve tvoje flekave bele majice i čarape koje su postale sive zato što odbijaš da nosiš papuče po kući Tijana. Ok, like, comment, subscribe, share, sve te predivne stvari. Uživajte u vikendu, ćao!